Nacrt izmjena zakona o parničnom postupku koji je osvanuo pre nekoliko nedelja uzburkao je pre svega stručnu javnost. Reagovali su advokati, ali su građani sve to mudro ćutali, iako se mnoge izmene tiču baš njih. O novom ZPP-u, kako se skraćeno zove, razgovaram sa Gordanom Pantićem, predsjednikom advokatske komore u Nišu. Gospodine Pantiću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Bolje vas našao, dobar dan. Da krenemo od ovog najnovog, ja sam rekao pre nekoliko nedelja, to je bilo negde krajem prošlog meseca, početkom juna, sad smo već pred kraj juna i ono što se zna je da je dogovoreno da se uključe i advokati u razgovore oko ovih izmena zakona i da to sve krene negde od 1. jula, ali tako? Pa, tačnije, mi smo za ovakav nacrt koji je dostavljen Komori Srbije saznali negde polovinom maja, iako smo mi imali u toj grupi advokate, mislim, jedan je od kolega iz Novog Sada, ali je napuštao sednicu jer nisu mu prihvatane te primedbe. Onda smo dobili taj nacrt zakona i tada, u stvari, smo svi mi bili upoznati sa nacrtom tog zakona, odnosno izmenama, mogu da kažem katastrofalnim izmenama, koje nisu se toliko ticale advokata koliko su se ticale građana. I to je ono što smo mi kao naš esnaf advokatski pokušali da i pokušavamo da ispravimo. Da bi se to uslovilo negde 4. juna, kada smo sve komore u prisustvu, znači predsednici svih advokatskih komora, bili na sastanak sa ministarkom pravde i gde smo dogovorili da se formira nova radna grupa, gde će 50% radne grupe sačinjavati advokati, da odmah na prvom sastanku smo mi rekli da će 3-4 stavke da se izbace, zašto su bili ministarka lično, to je i dato saopštenje, da ne bih to ponavljao, i formirana je radna grupa koja treba da krene sa radom sada od 1. jula, da. Međutim, neće sve advokatske komore, kako smo videli, da učestvuju u tim pregovorima i razgovorima. Ima onih koji kažu da i dalje su nezadovoljni. I oni su negde bili i pokretači tih protesta advokata koji su se desili pre otprilike skoro mesec dana. Pa nisu oni pokretači tih protesta. Znači, nijedna komora zvanično ne stoji iza tih protesta. Nema odluka, zvaničnih odluka komora preko svojih organa da se ide u protest. Postupak protesta, obustave rade po statutu, se zna kako se donosi i šta treba da, koji uslovi treba da budu ispunjeni. Ali prethodno, znate, samim tim što je taj nacrt vraćen iz skupštinske procedure, on je trebao da bude do 14. juna. Samim tim što je to vraćeno iz procedure i formirana radna grupa, to je već na neki način je taj nacrt povučen. Da bi drugi ljudi, odnosno pogotovo advokati, mi smo tražili eminentnih stručnjaka, pravnika, profesora i tako dalje, kao nekada što su se i zakoni pisali, da budu prisutni. E sada, pojedine komore iz raznih razloga, ja to ne bih da komentarišem, to je ipak stvar svake komore pojedinačno, ima sedam komora, svako ima pravo na svoj stav, svaka komora je samostalno u svom odlučivanju i tako dalje. Vi verujete da u tim razgovorima koji slede, da će moći te neke izmene koje su bitne i ključne da se usvoje, da uđu u taj novi nacrt, a da nije potrebno krenuti, što se kaže, od nula, od početka i pisati potpuno nov nacrt? Mi smo, evo, vam kažem, na prvom sastanku tri ključne stvari, ono što je za građane interesantno, skinuli. Možeš da tužiš,
što je pravo, ustavno pravo svakog građanina za pravdu, vladavinu prava i tako dalje, ali ne moraš da plaćaš taksu. Da, ili da. Moraš da platiš taksu koju do sada moraš da plaćaš. Ako ne platiš, postoje drugi mehanizmi kako će se ta taksa naplatiti. Znači, nije uslovljeno tom taksom. Znači, to smo izbacili. I još dve stvari ključne. Pa smo posle toga na okruglom stolu u Kragujevcu i još dve stvari, tri da. Izbacili i već se vidi pomak. Da, ali to bez preformirane radne grupe. Tako je. Jer je ministarstvo videlo da to ne pije vodu. Znači, da to ne može da prođe i tako dalje. Tako da ta procedura mora da krene svojim tokom. Da. Lako je doneti odluku o obustavi rada, kao što je bilo 2014. godine, to advokati znaju, zna i javnost i tako dalje, gde smo mi 6 meseci blokirali rad, pravosuđe i tako dalje. Ali treba razmišljati malo i drugačije. Lako ćemo mi da da donesemo odluku i radna grupa da napušti te sastanke i rad na tom ZPP-u ako se ništa ne prihvata. A dogovor je da se postiže konsenzusom sa advokatima. Ali treba organizovati proteste. Pazite, da. Mi tada smo imali 7.000, oko 6.000 i nešto advokata, sada imamo 12.000 advokata. Šta će ti ljudi da rade, pogotovo mladi advokati? Čime će da se bave, čega će da žive? Znači, nije nikakav problem doneti obustavu, odluku o obustavi. Ali to ćemo da organizujemo, nije sporno. Ali onda bih volio da vidim te koji su organizovali navodno te proteste, šta će tada da kažu? Kazat će nešto suprotno. Jer narod možda zna ili ne, građani, ovo je izborna godina za Beogradsku komoru koja broji najviše advokata, to je 6.000 advokata, onda izborna godina za predsednika Advokatske komore Srbije. Da. I to su neka previranja malo i politike i ima svega. I interesa i tako. Interesa i tako dalje. Da. Ali je to sad suština... To su sad njihovi problemi da mi ne ulazimo da li neko zaista sad želi zbog toga da pokrene sad i neke proteste i tako dalje. Da se držimo zakona konkretno i ovo zbog čega smo se isreli danas. Pomenuli ste da ste uspeli u razgovorima već da ukinete ove takse koje su mnogi iz stručne javnosti ocenili kao umanjenje ili onemogućavanje prava na pristup pravdi zapravo svima. Upravo ovo društvo rekli. Da, svim građanima. Međutim, u ministarstvu su to negde pravdali efikasnošću. Da bi na taj način sudovi bili efikasniji kad bi te takse postojale. Takvo je bilo neko obrazloženje u tom prvom nacrtu. Kako vi to komentarišete? Pogledajte, takse uvek su postojale i takse moraju da se plaćaju. Ranije se nije toliko vodilo računa, verovatno sad se vodi zbog budžeta i tako dalje, i vi kad podnosite tužbu vi donete opomenu, odnosno obaveštenje da treba da platite tu taksu u određenom roku. Suđenje ide normalno. Ne možete vi sad zbog te takse da uskratite pravo građaninu, vama, meni ili bilo kom drugom da se obrati sudu za neko pravo kojom je povređeno. I to je pravni nonsens da radite. I to smo i na samom sastanku i to i registruje i rešeno je da to ne može da bude razlog izmene zakona. To što se najviše bune zbog obimnosti posla. Radi se o beogradskim sudovima koji stvarno najveći su sudovi u Beogradu, najveći broj predmeta je u Beogradu, ali zakonodavac je na taj način izmenom pojedinih zakona došao do toga da veliki broj predmeta mora da ide za Beograd. Kao što se u prethodnom razgovoru, recimo zakon o intelektualnoj svojini, zastupam firmu iz Babušnice, tuži firmu iz Leskovca, primjera radi, to je nekada Privredni sud u Nišu sudio.
ja ne, moram da pišem tužbu u Višem sudu u Beogradu. Samo su oni nadležni za to. I mi svi zajedno i sa strankama idete. I mi moramo sa strankama da idemo za Beograd. Iako je to, a to je izmenjen zakon o sudovima. Te zakone treba ispitati, pa vratiti kako je bilo. Da. Banke, to su, ajde, ovo je naravno poznato kao masovke i tako dalje. Tako je, bilo je priča da je to i njima prilagođeno negde. Odgovara možda Dukatima iz Beograda što je to uglavnom gore, jer sedište banaka vam je uglavnom Novi Sad ili Beograd. Da. Izmenom zakona, znači to je ugovorena nadležnost, ali izmenom ranije je bilo, ako je sedište banke ovde u Nišu, onda možeš da tužiš ovde. Da. Jer postoji sud, postoji banka i tako dalje. Onda to opet odgovara i građanima, ali odgovara i advokatima, razumete? Tako da, taj razlog za izmenu ZPP-a, za rasterećenje, ne treba tražiti u izmeni ovog zakona. Onda mu trebamo da preispitamo sve ostale zakone. Jasno, jasno. Jer mi zakone nismo doneli iz Kine, ne znam, iz Japana i ovo. To su evropski zakoni koji važi kod nas, samo prilagođeni dobu. Da, ali ja mislim da ne možemo da nađemo u nekoj državi Evrope zakon koji bi na taj način uskratio građanima mogućnost da tuže. Ne, to nema u Evropi za taj način. Jako kaže, pozivaju se na tu Venecijansku komisiju gde smo vezani kao slepo crevo. Kao da dali su saglasnost i tako dalje. Ja u to ne verujem. Ovde je bilo samo rasteretiti sudije i za Beograda, treba rasteretiti. Da. Jer iskreno ga kažem, ja sam kao advokat kad idem na suđenje, ja sam zadovoljan ako su mi dva ročišta godišnje zakazane. Da. Mislim, evo, Tolika je gužva, zamislite za razvod braka kad imate da čekate pa ne znam šta, toliko vremena i tako da. A zbog čega je u tom formiranju prvobitnog tog nacrta izostala struka? Pre svega, mislim, vi ste imali jednog predstavnika, advokatura imala jednog predstavnika u toj prvoj radnoj grupi kad se ovaj prvi nacrt formirao i te javne rasprave su nekako izostale, samo se to, kao što smo rekli, pojavio taj nacrt i negde bi iznenađenje za sve i za vas i za građane. Zbog čega ta neka, da kažemo, netransparentnost i neuključivanje i advokata i struke generalno u to? Pa nije to bila javna rasprava, to je bio rad te radne grupe na nacrtu tog zakona, izmene zakona, gde smo imali svog predstavnika iz advokature koji je, kako sam i rekao na početku, napustio. Da, da. Jer nije želeo da učestviš u tom radu. Ko je pisao ovako zahtev? Ne znam na koji način je to pisano. Ne znamo. I onda kad se je pojavio, on se pojavio tačno, čini mi se, 19. maja, ako se ne lažem, da vas ne lažem, taj nacrt je video svetlost. Da, da. I onda smo tada reagovali svi. Jasno, jasno. Znači i sve komore, i svi advokati, i pojedinačno, i Komora Srbije, i znači i radna grupa koja postoji pri Advokatskoj komori Srbije, a to je radna grupa za građansko pravo. U predloženim nacrtima postoji jedna bitna stvar, zove se digitalizacija. To je isto jedan od predloga predlagača Ministarstva pravde. I formiranje tog portala je sud. Kako advokati gledaju na to? Bilo je, ovi koji se spremaju da protestuju i dalje, oni kritikuju to, kažu da ne bi moglo to baš da funkcioniše samo tako preko kompjutera i komunikacija preko mailova sa sudom ide. Kako vi to vidite? Pa, pazite, vi imate i u sadašnjem zakonu u ZPP-u mogućnost obraćanja sudu preko maila, znači elektronskim putem i tako dalje. To je savremeno je doba danas, znači sad da li ima nekih starih kolega pa ne znaju, verujte mi ima još koji kucaju na onim pišećim mašinama i tako dalje, ali ovi mlađi koji dolaze oni to znaju i tako dalje. Mi smo odmah postigli dogovor i taj sporazum je potpisan da se ta digitalizacija, odnosno
pošta da. Prema sudu odloži, znači da se odloži prvo, iz kog razloga, ne zbog advokata, nego zbog opreme i opremanja sudova i obuke sudija, odnosno i sudija i radnika u sudu za taj posao. Jasno. Tako da, da to će doći jednog dana na, na, ovaj, na ovaj odluku, ali neće biti sada znači, u svoje. I to je bilo malo preuranjeno. Tako da sa ovim nacrtom zakona, da ne zaboravimo, mi se vraćamo na nulu. Mm-hmm. Mi nismo rekli da se povuče. Radimo sada, znači radna grupa radi od nule. I dogod ne bude postignut konsenzus, da li će to biti na jesen, da li će biti u toku zime ili sledeće godine, kad bude postignut konsenzus sa advokatima, u grupu, grupi advokata koji su u toj radnoj grupi, a preko toga i sve komore će biti obaveštene, tada će se tek tada će se pustiti u proceduru javne rasprave tog zakona. Mi smo to sprečili, nije išlo u Skupštinu i neće doći u Skupštinu, radit ćemo sada na novom zakonu. Znači, gde idu stav po stav, član po član, gde će se sve to... Možete vi biti na tim razgovorima kao predstavnik naše komore ili neko... Mi imamo, ja smo odredili ko će biti u radnoj grupi, ali ja sam uvijek prisutan kada je Upravni odbor Advokatske komore Srbije sa našim predstavnicima, tako da tu se i donose odluke, ali prethodno donesemo na Upravnom odboru naše komore, koja, mogu da vam kažem, je jedinstvena, jer mi držimo teritoriju celo Južne Srbije. Mm-hmm. Kažem, ono što ste rekli, ima skoro 1300 advokata, oko 2000 pripravnika. Mi smo uglavnom jedinstveni, sad ne možete, imate par njih koji misle drugačije, mi niti ih želimo, niti hoćemo da se upuštamo sa njima, niti da vodimo neke disciplinske postupke kao što neke komore prete i sa tim saopštenjima i tako dalje. Dobro, to je njihovo demokratsko mi pravo. Mi smo prvi kao komora Srbije, mi smo Niša, mi smo prvi dali jedno saopštenje vezano za taj predlog i to saopštenje je odavno otišlo, pa se onda javljaju razna saopštenja komore i tako dalje. U uvodu sam rekao da su se prvo javili i pobunili na neki način advokati, ali da građani su oćutali, iako se možda najviše njih tiče, njima su neka prava uskraćena. Otkud to da advokati ustaju za građane? Pa mi smo uvek, pazite, neke stvari smo gledali kad se tiče interes advokature same, ali ovde smo pre svega zbog građana. Znači, ja kad kao advokat mogu da kažem, slušaj, možeš da podnesi tužbu, taksa je toliko, idi uplati pa da pustim tužbu. Da. Razumete? A on kaže, ja nemam par. Onda moraš da se boriš. Ako ništa drugo, vodiš se za njegova prava. Da. Za njegova prava. A to što su pojedini advokati ustali, to je vrlo manji broj advokata, da vam kažem. Više su one grupe koje se pojavljaju i reklamiraju i na billboardovima i na banderama i na onim Facebook grupama i više Viber grupama i tako dalje, gde se oko kredita, oko drugih stvari i onda su oni organizovali u stvari građane, tako da veći deo su građana u tim protestima, ali taj protest jedan dan je bio negde oko 400-500 ljudi, ovo ostalo je bilo zanemarujuće, ali bitno je, ja nemam ništa protiv toga, niti advokatura ima protiv toga. Bitno je da znamo šta hoćemo prvo. A tek onda da kažemo lako ćemo da odemo u proteste. Pa nije problem protest. Jasno. Ali treba razmišljati o ljudima i o mi ćemo paralizati pravosuđe. To je očigledno. To nijedna država ne voli, a niti bilo koji ministar ponovo želi takav sukob sa advokaturom.
ali gledamo i razmišljamo trezveno o tome da krenemo prvo da nađemo neko rešenje. A ako ne nađemo rešenje, zna se šta se i ko donosi odluku o protestu. Da, i da rezimiramo za kraj, znači, nova radna grupa počinje sa radom 1. jula. Da. Tako? Da. Pa će se vidjeti dalje kada će se... Vidjet ćemo, mislim, to neće na jednom danu, u jednom danu da se reši. Znači, ima primedbe koje su advokati skupili i upravni odbor, kažem, ići će član po član, takav je dogovor da se radi i šta treba da se menja, menjaće se ono što je na očigled štete i građane, i advokature, i ustavnih prava, sloboda, svih nas, to neće sigurno da se prihvati od strane advokature. Hvala na gostovanju. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.